Hvala Miro, hvala Miro. A sad Miša, Miša Kravcev i Tanja, dobrodošli. Dobrodošli i predlažem da nas povedete malo tamo odakle ste se vratili ovih dana, u lepi Milano. Tamo je, Mišo, vaša izložba otvorena nedavno. Još uvijek traje do kraja aprila, da. Do kraja aprila je izložba. Pričajte nam malo o toj prestižnoj galeriji i kako ste se našli. Galerija je zaista na tom najjačem mestu. To je, ja sam fasciniran kako je sve prošlo zaista. Miro Persolja, prevlasnik galerije, on je jedan od najvećih imena slikarskih današnjeg sveta. Znači, kritičar čuveni Đorđo Gras, jedan od najjačih njihovih i evropskih kritičara, on mi je dao, ja mislim, kritiku kako ni naši stari majstori nisu dobijali i sve je bilo fantastično. Pozivani smo na večere kod uticajnih ljudi u njihove rezidencije, kući. Bilo je dosta publike, dosta... Lepo. Jovana, kako se ulazi u ovu galeriju? Čujem da tri prijave dnevno je tamo i kako oni izaberu najbolje te slikare i slike koje privuku toliko pažnju? Pa za to je, pored gospodina Miro Persolje, zadužen i njihov profesor Grasso, koji je njihov kritičar, koji u stvari bira radove za venecijanske bijenale. I on je jedan od tih koji u stvari izabrao Mišine radove i nazvao ga je nosiocem pokreta revolucionizma. Što mislim da je ovako vrlo značajno, zato što je Miša skroman da to kaže. Neke tekstove koji se pojavili u italijanskoj štampi, a i neke lepe fotografije vidimo sa ove izložbe. Mišo, pričaj nam malo o svojim utiscima. Utisci su mi fantastični. Ja sam i ranije imao slike koje same privlače ljudi. Ja sam ponosan na to što su moje slike u stvari utirale put. Koji su ljudi sa oduševljenjem dolazili sami i bili oduševljeni. I ranije mi nisu bili potrebni ni kritičari ni niko da mi prevodi šta je na slikama. I također mi se sviđa što je u Italiji nastavili ste ta priča čak i jače. I ja mislim da ću dovesti i Grasa i Miru Persolju u Beograd veoma, veoma brzo. Šta će oni da rade ovde? Možda napravimo nešto mnogo veliko evropski, zašto Beograd ne bi bio centar kao Milano. Jovana, s obzirom da ti to sve pripremaš, o svemu vodiš računa, koliko je ovo realno? Sada je Miša je ovako uzbuđen. Dobro, ja sam tu da ispunjavam njegove želje, naravno, ali to je vrlo realno. To je vrlo realno. Mislim, glupo je da sad pričamo o tome, zato što još uvijek nema nikakav konkretan termin za to, ali naravno to se može vrlo lako organizovati. Hvala vam lepo na ovoj lepoj priči. Ja sam ispunio jedno obećanje prvo. Ja sam prvo ispunio jedno obećanje, gospodine Žiko, izvolite. Šta je to? Izvolite. I da li nam se dopada? Da vidimo. Ja sam obećao gospodinu Žiki prošli put kad smo pričali ko izložba u Milanu dobro prođe. Ja sam održao reč. Milano je dobro prošao, ja sam dobio portret. Hvala ti najlepše, Mišo. Nema na čemu. Hvala ti najlepše. Hvala. I u to ime da zapevamo. Bolje da ja ne. Marija. Da, dug je ovaj dan.